Nadlatske su tradicionalno slovačko jelo koje se najčešće služi posuto sirom ili makom. Međutim, staropazovčanka Kristina Denčić je pre nepunih godinu dana pokrenula sopstvenu proizvodnju u želji da sačuva tradiciju, ali prateći savremene trendove tako da je dodala nove ukuse. Pazovčani najviše traže sa nutelom, u većim gradovima je dominantan mak. Imam punjene i osim tih tradicionalnih što imamo sir, mak, orah, imamo i nutelu, mak, malinu, orah, kajsiju, belu čokoladu, sendvič, picu. Kada je pitala baku za recept, dobila je savjet da se gustina testa oseti pod rukom, tako da, iako deluje jednostavno, u stvari je bilo najteže naći pravu meru svih sastojaka i uspostaviti standard, pošto se velike količine mese u savremenom mikseru. 400 ml, da kažemo, mlijeka, 100 ml vode, 700 g mi koristimo brašno. Brašno je specifično, eto da kažem, da je to tip 400 oštro i, mislim, bar tako. Mi koristimo malo soli, malo šećera, kvasca, dosta. I kad se umesi, da se što manje tretira i nije valjkom, nije sa rukama, nego da ostane što više vazdušasto. Sama priprema specifična i to je razlika od običnog kiselog testa, zato što je testo bazno koje se sprema u vodi, pari i zapeče. Faktički sva tri stanja pripreme prođe. Recept nije nikakva tajna, ali za dobru nadlatsku potrebno je mnogo veštine i ljubavi prema ovom poslu. Ova mlada preduzetnica kaže da je ona dinamičan i sama učestvuje u celom procesu, od proizvodnje do distribucije. Sve. Od bukvalno, da kažemo, od mešenja do prodaje, do dostave, do nabavke, sve bukvalno, i do tog slanja mailova na kraju što dođe. Uglavnom, meni lično to na kraju što vi kažete da se sedi i šalju mailovi je, da kažemo, negde najdosadnije. Ovo je više interakcija sa ljudima i najdinamičnije, eto, to ostalo. Velika je privilegija za čoveka da radi ono što voli, dodala je na kraju Kristina i najavila da će u ponudi nadle uskoro biti novi ukus putujuće tradicije.